Gradski odbor Srpske napredne stranke u Valjevu je zadovoljan rezultatima izbora. Nosilac liste i budući gradonačelnik Lazar Gojković zahvalio se građanima na poverenju, a medijima na korektnom izveštavanju. Srpska napredna stranka i lista Aleksandar Vučić za našu decu u Valjevu odnela je ubedljivu pobedu i na lokalnim i na parlamentarnim izborima. Od ukupno 38.188 izašlih birača, 49, to je ukupno 49,48%, Srpska napredna stranka je osvojila 52,98%, odnosno 20.232 glasa i 31 odbornički mandat. U Skupštini Valjeva učestvovaće i Socijalistička partija Srbije sa osvojenih 27,08%, odnosno 10.343 glasa i 16 mandata. Aleksandar Šapić, pobeda za Valjevo sa 2 mandata, Grupa građana Lokalni front Slobodni ljudi 1 mandat i za Kraljevinu Srbiju POKS Monarhistički front 1 mandat. Ovom prilikom želeo bih da se zahvalim svim Valjevcima koji su podržali listu Srpske napredne stranke na lokalnim i parlamentarnim izborima, predstavnicima medija koji su krajnje korektno i objektivno izveštavali o toku predizborne kampanje, ali i svim učesnicima kampanje na fer i korektnoj kampanji, svim učesnicima izbora. Ubedljiva pobeda Srpske napredne stranke u Valjevu i poverenje građana koje nam je ukazano u naredne 4 godine pred nas stavljaju veoma bitan zadatak i obavezu da budemo odgovorniji, da budemo ozbiljniji i da budemo marljiviji. Obavezu da ono što smo obećali i učinimo i tako će i biti. Verujem da ćemo od Valjeva napraviti bolje mesto za život svih nas i naše dece i u to sam siguran i isključivo ću na tome i raditi. Velika mi je i čast i zadovoljstvo što ću biti naredni gradonačelnik, odnosno budući gradonačelnik grada Valjeva. Osećam veliku obavezu, pogotovo zbog velikog poverenja građana koje je našoj listi ukazano i zaista ću se truditi da to poverenje opravdam na najbolji mogući način. Ja sam i u predizbornoj kampanji, kažem, i to ima vremena, pričat ćemo o svemu, ništa se još uvek ne zna. Ja ono što sam pričao i što zaista mislim da sutra treba da se desi u budućnosti u našem gradu, to je da svakako ti lični interesi, da kažem, svađe treba da budu jedna ružna prošlost i istorija, da treba da imamo apsolutnu saradnju sa kime god budemo radili sutra, da treba da imamo apsolutnu saradnju, da treba da imamo korektnu razmenu mišljenja i da imamo, da kažem, jednu pouzdanu i sigurnu nameru da ćemo uvek raditi u interesu grada i građana Valjeva. Gojković nije znao da odgovori na novinarska pitanja o tome kada se očekuje nova sednica Skupštine grada, ali očekuje da će to biti uskoro. Istakao je i da se još uvek nije govorilo o eventualnim koalicijama sa partijama koje su prešle cenzus. Tvrdi da će u narednom periodu rešavati postepeno probleme grada.